Početak protekle nedelje obeležen je aktivnostima učesnika fotokolonije. AD Planinka svake pa i ove godine organizuje fotokoloniju u Đavoljoj varoši. Iskoristili smo priliku da razgovaramo sa brojnim učesnicima. Moje впечатление о Сербии, мне здесь очень понравилось. Вот, мы здесь третий день, посмотрели много местных достопримечательностей, Пролом баня, еще одна Сviđaju mi se Prolom i Lukovska banja. К мастеру, который руками делает гусли, Новак и жена его Рада. Posjetili smo porodicu Rade i Novaka Milenkovića. On je poznati guslar. To su gostoprimljivi ljudi. Ugostili su nas i šljivovicom. To je bilo očinje gostoprimni, tepli prijem, radušni ljudi kada ideš po ulici. Doživjeli smo topao prijem, kakvog nigde na svetu nema. Dopada mi se priroda, gostoprimstvo ljudi i sve drugo. Naša gradska administracija. Kad su me pozvali na fotokoloniju, ja sam na internetu potražio i pročitao o toj koloniji, da je osnovana 1977. godine i da je Đavolja varoš turističko mesto. Turističko, ekologičko i to je, na moj zgled, velika достопримечательност Srbije, ovog malog rajona, kako i mi se jako нравится snimati. Я люблю снимать природу, в том числе пейзажи. Мы дома проводим выставки. Я думаю, что по приезду мы с моим коллегой обязательно сделаем выставку Белгород. U Belgorodu ću imati izložbu fotografija. Neka ljudi vide i dođu. Вот о людях, которые здесь нас встречали, и вообще о том, как здесь красиво. Народ не знает, пусть приезжают и смотрят, радуются. Но мне очень нравится Сербия и нравятся люди. Sviđa mi se Srbija, priroda i odnos ljudi, dobronamernost. I spokojni ljudi, dobroživljateljni. Volim da fotografišem prirodu, ljude, volim život. Mi još vyberemo vrijeme, posnimajem ljudi, koji na ulici, koji zanimaju se svojim posljednjivnim djelami, raduju se žizni. Обыкновенная простая жизнь. То есть нас это тоже интересует, и мы рады. Мы практически как дома. Ovde mi je kao kod kuće. Nemoguće je to objasniti. Везде. Невозможно объяснить это все. То есть это проникает в душу. I u Belgorodu ću napraviti izložbu. Nadam se da ću ponovo doći. Kad smo doputovali u Srbiju, bilo je hladno. Prava zima, ali je toplina vaše duše otopila sneg i ugrejala nas. Rosijani, ja думаю, što tak. Ja sam Živojin Miljković, umetnik fotografije, hemičar po struci i fotohemičar. Predsednik udruženja samostalnih umetnika grada Niš, osnivač ove fotokolonije. Jedan od osnivača, bilo ih je 10. Kako ste došli na ideju? A ideju mi je dao meštanin iz Đaka, Velisa Milenković, koji je radio u Nišu, u Zavodu za film. Pokazao mi je fotografije 64. godine. Male fotografije crno-bele, 69. I meni je to bilo interesantno i naravno te fotografije sam upamtio. I jednog lepog dana ja se setim tih fotografija i kažem, pa Velisave, to vredi snimati, biti tamo sa društvom i tako dalje, hajde da osnovimo fotokoloniju. On se odmah složio i mi smo krenuli sa delegacijom koju sam formirao u Nišu, sa umetnicima, sa Šakićem, Vajarom, Devićem, profesorom likovnog umetnosti, likovne umetnosti, iz galerije, direktor galerije Niške. I krenuli smo kod Božura Petrovića, predsednika opštine Kuršumlija, 76. Sad se nalazimo ovde, baš u ambijentu Đavolje varoši, na vrhu Đavolje varoši. I mogu da vam kažem, ovo vajarsko delo prirode je toliko uticalo na umetnike, na one koji su došli pre fotokolonije ovde, da smo onda došli na ideju da to kao inspiracija bude mnogih umetnika, ne samo fotografa, nego i likovnih, odnosno slikara, pesnika, vajara
I eto, došli smo do toga da smo formirali internacionalnu foto koloniju Đavolja Varoš. Zašto je internacionalna? Zato što je 85. godine, sad da preskočim malu istoriju, 85. godine bila je svetska izložba fotografije u Beogradu. Tada je 14 umetnika svetskih iz Amerike, na čelu sa Dwightom Barsom, predsednikom Federacije svetske asocijacije fotografa, došao ovde sa 14 njih, iz Amerike, kažem, iz Evrope, iz Azije, iz Hong Konga, iz Japana, i od tada je mi zovemo internacionalno. Naravno, da su te izložbe rezultat svih tih naših snimanja. Što kažete, svaki kamen, svaku kulu od ovih smo snimili, smo poslali u svet. I u novinama piše, Đavolja Varoš osvojila svet. Prvo Kinu, pa Hong Kong, Ameriku i tako dalje. I te fotografije, da ne kažem da je Đavolja Varoš prvo otišla u Chalon sur Saône u Francuskoj, izložba i diapozitivi, gde smo registrovali fotokoloniju u sedištu Eurofota, a to je mesto pronalazača fotografije, Nići Foraniepsa, 77. godine, oktobra meseca, znači u ovom mesecu, oktobru, smo registrovali fotokoloniju. Tada kada smo počinjali, nismo smatrali da će dovde da se dođe do ovakvog stanja kako je danas. Zašto? Pa mislio sam da neće se narušiti ova priroda. Ona je delimično narušena svim ovim što je, ali da bi ljudi došli do nje, nije je moglo da budu samo planinari da dođu, nego da dođu oni koji teško dolaze, i zato je sve ovo urađeno tako. I mi smo smatrali da je turizam ono budućnost Đavolje Varoši, da će pomoći ovom kraju koji je vrlo siromašan, i mi eto iz Niša smo došli upravo ovde, i evo 37 godina mene stalno pitaju zašto ti toliko u Đavolje Varoši, pa kažem to je potrebno ne samo Kuršumli, nego Srbiji i šire. I eto mi smo dotle došli. Da li sam snimio sve kule? Pa verovatno da jesam, ali da znate, jedne nestaju, a druge se rađaju. Ovde je stalan proces, znači, razvijanja. Mi smo čak jednu kulu, kad smo osnovali ovde, 77. godine, jednu zasadili. Kako? Uzeli smo jedan kamen, to je andezit, koji se ne rastvara, stavili na tlo i levo i desno erozija odnosila i ona je izrasla. Da, zaista ste u pravu. Svaki trenutak, svaki moment, bilo da je godišnje doba, bilo da ste raspoloženi loše ili dobro, svaki put daje neku drugu sliku. Ili ako ste zaljubljeni, ili ako niste, pa čak možda i kad se nekad dobro ne osjećate, mislim da ovde dobijete neku posebnu sužinu možda. Naravno, i meni je drago što ste vi danas ovde, jer kao što dobro znate, prvi zapis sa starog kontinenta, novom je bio, znači, zapis slika Belog anđela. Fotografije koje su otišle odavde su promovisale u početku Đavolju Varoš, ali ta se misija nastavlja svake godine, možda sve više. Nikada nije isto. Uvek je neko novo viđenje, neki novi ugao daje opet neku novu dimenziju lepoti ovog što je priroda napravila ovde. Tako da ja bila sam više puta ovde i zaista mogu da potvrdim da je svaka fotografija drugačija. Čini nam se, figura je tu ista, ona se nije toliko promenila mereno očima, odnosno čovečim životom, ali uvek ima neku novu energiju. Jednostavno, vi osjećate to drugačije. Kada dođu kolege, kao što su sada iz Rusije, oni to vide, ja vidim da pogledam koji oni ugao, oni sada, kako oni posmatraju, i onda i vi dobijete neku novu ideju kako da to možda drugačije zamislite. Jer u stvari sliku koju vi stvorite ovome, vi prinesete ovde. Ono što vidite, odnosno ono iza objektive, u stvari prava fotografija. Vidite, danas je posvetila Đavolju Varoš međunarodna fotokolonija iz Prolom banje. Došli smo ovde po hladnom vremenu, kao što vidite, ja sam se
smrzla, po brdima je sneg, duva vetar, međutim, Đavoljo Varoš ima neku privlačnost po svakakvom vremenu i u svakom godišnjem dobu. Ja sam bezbroj puta do sad bila ovde i uvijek mi je drugačija. Evo sad gledam Đavoljo Varoš, ima neku patinastu nijansu posle snega, posle magle, posle kiše i to tako deluje privlačno za fotografe da su ovi Rusi pogotovo oduševljene i ja što eto znam Đavoljo Varoš praktično svaki korak Đavoljo Varoš i poznajem. Nema prosto reči kojima se može opisati ova prirodna lepota i nadam se da mogu da, ako mogu da pošaljem poruku jednu, ko nije bio u Đavoljoj Varoši, neka obavezno poseti Đavoljoj Varoš, a ko je već bio, neka dođe ponovo, jer Đavoljoj Varoš je uvek drugačija. Pa evo, treći dan već radi na području naše opštine čuvena fotokolonija Đavoljoj Varoš. To je 37. po redu, znači osnovana pre 37 godina. To je kolonija koja je dala jedan ogroman doprinos u propagiranju Đavoljoj Varoši. Osnovana je na inicijativu tadašnjeg predsednika opštine koji ima velike zasluge, to je gospodin Božo Petrović i jedne ekipe među kojima je bio jedan iz odavde iz Đaka, meštanin, neki Velisav Milenković i još nekoliko ljudi iz Niša. Znači, 37 godina, ja mislim da ste vi razgovarali sa osnivačem, on je danas isto ovaj član današnje ove fotokolonije, današnje kolonije, da ponovim ovo, znači veliki doprinos u propagiranju Đavoljoj Varoši. I ja lično mislim, pošto sam učesnik u tim poslovima, bio sam učesnik u osnivanju, tog dana, tog 16. aprila 77. Kako je bilo to? Možda nam pišete. Pa bilo je, znate kako, bilo nednu livadu ovde gore, skupilo se puno naroda, tad je u selo bilo mnogo više ljudi, Đačani su došli i doneli, sećam sad, ne mogu setim koliko prasića i jagnjica koji su se okretali ovako na ražanju. Ja sam u to vreme bio u pravnom kolom banje, imao sam neke goste iz Slovenije, tako da su i ti Slovenci prisustvovali tom otvaranju i to je bilo stvarno, ono, bilo je kolo, bilo je veselo. A kako ste došli do same Đavoljoj Varoši? Mislim da ima nekim fotografijama gde teško, konji ili tako. Teško, nije moglo se dođe, mogli su samo oni veliki gazove na ruska vozila, jedan veći broj je došao peške. Ja mislim da sam jako za dobro sve s mojom ekipom peške preko brda. Impresije su bile velike, verovatno. Impresije velike, naravno za one koji prvi put dolaze, prvi put vide Đavolju Varoš. I tako ona je nastala da radi. Ona je se, ta kolonija, vrlo brzo je postala jedna od najboljih kolonija u tadašnjoj Jugoslaviji. Tako da je, na primer, nju posetio 85. godine predsednik Svetskog udruženja umetnika umetničke fotografije. Bilo je uvršeno u red pet najatraktivnijih motiva bivše Jugoslavije, one Titove, što kažemo, za fotografisanje. Znači, jedan veliki doprinos. Ili, na primer, fotografije Đavolje Varoše su išle na jednu putujuću izložbu kroz ceo Sovjetski savez. Znači, veliki značaj i ona će da bude ovako od najvećeg značaja za propagiranje Đavolje Varoše sve do 2008. godine. Znate da 2008. godine Đavolja Varoš postaje kandidat za izbor u 7 svetskih čuda prirode. Đavolja Varoš sad postaje poznata u celom svetu. Počinje da se izgrađuje, počinje ozbiljnija propaganda od strane Planinke koja se stara o Đavoljoj Varoši. I evo tako da je, ali kolonija nastavlja svoj rad. Znači, rekao, internacionalno. Imali smo na svakoj od tih kolonija smo imali po nekog iz stranih država. Ovoga puta su ovde dva Rusa. Oni su iz Belgorada. Vi verovatno znate da mi imamo izvanrednu saradnju sa Belgorodom. Vaša televizija je prisustvovala onom činu kad sam ja uručio ono veliko priznanje i taj osnivačku povelju rektoru univerziteta iz Belgoroda. I upravo su ti ljudi poslati otuda u učestvuju rad ovog kolonija. Šta je njihov zadatak? Oni su vrsni umetnici, vidjet ćete te fotografije, a njihov zadatak je ovako da oni naprave fotografije, što mogu više fotografija, na osnovu kojih će da napravi izložbu u Belgorodu koja će da bude priča o ovom kraju. Znači,
onaj ko ide da gleda fotografije, on će da ima praktično pred sobom u fotografiji jednu priču o našem kraju. Oni videli ste, ja mislim, ste razgovarali s njima, koliko su zadovoljni i sa dočekom i sa prijemom. I, evo tako, znači planinka i dalje, ona rukovodi ovom kolonijom, ona finansira, ona je praktično i tad bila, pored opštine isto je tad bila, bio sam ja kao upravni kolonije, rekao, kao jedan od osnivača. Sad želim da se zahvalim Anici, našoj poznatoj umetnici, ne samo likovnoj, nego i foto umetnici i pesniku. Ja sam bio nešto zauzet, mi imamo veliki jedan skup u Prolom banji, pa su i ostali zauzeti, tako da je ona u ovoj koloniji najviše pomogla, praktično ona rukovodila umjesto mene, ja sam direktor kolonije, jer ja sam bio zauzet nekim drugim poslovima i ona je odradila ovaj posao, bila je stalno u vezi sa mnom. I mene je bilo mnogo važno kako će ovi Rusi to budu zadovoljni. Kad dođe stranac u našem kraju, šta on najviše to voli da poseti? Ranije je bilo Caričin grad. Jeste. Rekli ste da oni više znaju o Caričin gradu nego sami mi odavde. Pa eto, šta oni prvo žele da obiđu kada dođu u našem kraju? Pa oni žele oni da obiđu banje, dobro, ali banje u polazu. Jer mi nemamo uslove da dovedemo strance da borave ovdje, još uvek treba, nemamo put dobar da bi on mogao da dođe. Ovdje dolaze stranci više oni koji upražnjavaju kulturni turizam, znači obilazak spomenika kulture, uz to obiđu banje. A ja govorim stalno, mi smo osnovali onaj klaster zbog toga, stalno govorim da mi treba da povežemo tri najjače turističke destinacije iz kulturnog turizma, to su Neolitsko naselje Pločnik, Đavolje, Varoš i Caričin grad. Uradili smo projekat ovdje za vezu sa Jablanicom. Očekujemo da ćemo valjda naći pored onih 13,5 km što ja stalno pričam, da ćemo da ih asfaltiramo. I to bi već bila i velika doprinos za samu Đavolju Varoš, povećao bi se broj turista, a normalno mnogi turisti vide i naše prve manastire, prve nemanjene manastire. I puno toga na području naše opštine ima još mnogo, mnogo spomenika kulture koji nisu ni arheološki, ni turizmološki dobro odrađeni. Na kraju samo jedna poruka našim građanima, gostima. Šta može da im poručite sa ovog mjesta? Pa sa ovog mjesta mogu da im poručim da će planinka da nastavi da razvija Đavolju Varoš, da razvija banje. Mi se nadamo da ćemo uzeti skoro i Kuršumlijsku banju. Ja sam juče imao priliku da pričam za RTS o Kuršumlijskoj banji, ja sam kritikovao državu. A što? Pa zbog toga što tamo ima sve. Mi sad tražimo neke investitore iz inostranstva, ne znam, pare isto da isplatimo penzije na kredit, a ovdje imamo prirodne uslove izvanredne. Na Balkanu najbolje za banju. Kažu da je to jedna prva banja koja je bila na Balkanu. Jeste, u rimsko doba bila jedna od najboljih na Balkanu. Drugo, ima objekat koji je relativno dobro očuvan, a ogroman 16. Ima preduzeće tu u Kuršumi koje je pravilo taj objekat i koje je u stanju da za kratko vreme osposobi objekat i da radi se. Znači ima nade, gospodine Radovane, da to banja krene? Ja ne mogu da govorim u ime generalnog direktora, znam, mislim, mišlje da bi prihvatili bi, zašto ne bi. To je nama uzeto, to se odvojilo bez veze, da je bila neka šašava, što bi se rekao, politika. Ali gde je država, umjesto da to reše, oni se još uvijek spore, država i fond penzijskog, na primjer, tako. Pio. Znači, umjesto da se to reši, stoji to tako, propada objekat, mogli bi zaposliti do 50 ljudi, znači, ništa se pozitivno ne događa i to je velika šteta. A vidite nasuprot, Kuršumlijske banje, Prolom banja, Luhovska banja, su postale dve najbolje organizovane banje u Srbiji, jer ova planinka ima i katra. I non stop, evo sad, nema, ja mislim da skoro u zadnje vreme nema dana da nema neki kurs, neko učenje. Kadrovi su pored puno fakultetski obrazovan i još se dodatno obrazuju. Znači, nema šta da, ne znam što to država sad ne daje već. Ne dođe da razgovaraju jednostavno i planinka ne može uzeti. Ad hoc mora da vidi neke računice. Eto, to bi bila bi moja poruka da svi građani Kuršumlije treba se nadati, a treba nekako da dižu glas i ostali da u razgovorima kaže Roman šta je sa tako prirodno bogatstvo i takav objekat
a da se ne koriste. A dovodimo sad tamo, naćemo lokaciju, ne znam, da neki stranac napravi nešto, daj ovo naše pokrenje. Evo i na samom kraju mi iz televizije Kuršume želimo vam uspeha u narednom periodu. Hvala i ja želim vama puno uspeha, vi ovaj izvanredno dobro pratite nas, planinku, pratite opštinu i pratite sve ova pozitivna kretanja i na vreme informišite građane Kuršume. Ja se vama zahvaljujem. Hvala lepo.